Čekaj, tek sam počeo. Goleme, jel? Pazi koliko sam bahat, neću ni larvu da meni. Sad, to je diskutabilno. Šta je od ta dva jevi? Samo da imam pola kile snega u čuvarci. Je, gledaj ovo. Opet neću laru da meni. Moraš štediti. Stavi onaj veliki objektiv, čale. Stavi veliki i samo mi tako donesi. Da Đole, donesi mi kup kit, nego. Ali prodaj mi tamo. Da Đole? Da. Pa sam Đole. Pa ne, baš. Ne da znaš, da. Ne da sam u kući. Navesti sam ja ovo sve. Mm-hmm. Mora pustiš da uzme, neće ovako. Šta ide? Kjer? Gdje? Po tverik. Stavo neće keder bi ovo, on ubi čovjek. Keder ako mene neće, neće džabe da se mučim. Znaš. Pa je dobro, jesi. Pa imam 10 komada, nisu krupni, ono, 34 grama.
Da, ali zanimljivo, razumeš? Ajde, kao kad izbacila plova. Tako meni djelo. A da li je? Pravo je. Znaš kako uzimat, zajebam, sad čovje baš. Kakav si, dobro? Pa nemam pojma, ne, nisam mogao da ispratim, toliko sam se smrzao. Ja sam više bio na tome da ugrijem ruke nego bilo šta drugo. A vidio sam kako trljaš, jebi ga. Od sjebe, od te su upecalo odnič. A kažem ti ja da je tu. Kad sam ti rekao da je tu, tu. A da, ima gdje ti malo manje. A čudi me što nema veliko. U dubini, da. Ovo ti tamo neko neko malo kupin, mislim da nešto. Imat ću dovoljno. Mi bude svaka druga laro riba, to je prije riba. Dano mi vince malo. Da, da hrani dokle god mi trzi, znaš. A? Može nema potrebu, rekao da hrani dokle god mi trzi. Znaš. E, ne. Evo, odmah već uzim. Ma jebik. Dovadna da si pone. Da. Možda odneseš skupno ako hoćeš. Da? Možda odneseš skupno. Možda poremetio nešto, razumeš. Ja hladno je, bacio sam 7-8 kugli. O, vidiš, ona je tu, nema dedi ide. Eći, čao. Vale.
u taj, evo. Ja sam rekao svima, dokle god pecaju Dule, Neša, nema niko pravo da zustane. To što ima, ima da stavlja, a ako ne stane, uzeti ću Đole, to je trojica nekoga od njega, ako i ne treba. Sad planira da ga nema. Ako tamo sam, do njega nema. Desno nema. A? Desno nema niko. Ma nema, desno nema levo. Kako levo? Nema nikoga. Može čovjek, još jedan ne peca. Može spakuj, otišu po znači. Ide u ovu očinu. Vidno ovog peškira, taj ostavi što je vlažan za brise. Ja kad sednem, kako je ovdje. Poradim malo život. Znaš, taj je problem, mokri svijet, ono što. Konstantno smo im mokre duke, nije to sad. Kako ono uzme i svi ti, ja pustim polak da krene da bi ona budalio. Na kraju slike se vrati, pa dobro, sad da se ne to. Ma nema već, idi god mjesto, da ne to. Pasti.
Ne. Zato sam čekao. Grupisalo ovaj. No, svoša. Ja našao sam jednu živu laru. Kao da pojača? Malo. Malo, a? Uzim sulje, peške. Evo sad sam nahranio. Za sad nema. Ali mislim da mi trz. Još dva sad. Da. Aj joj, brate. Sad 10 minuta da budemo tako. Ой, молодец.
više ne osjećam ljudi. Ne vredi. Od kačenja ribu, ne znam da li držim udicu, da li držim.